Mnogo se radilo, ali se moglo dobro i zaraditi. Snežan Jovanović, Šikica ugostali danas ekipu u emisiji premijera Vikend specijal u svom domu, te ona odmah na početku otkrila šta znače stihovi njene pesme Ala bih se šikicala, ali mi ne da nana. Šikica je otkrila koliko novce zaradila u doba svoje najveće slave. Nismo iznosili u džakovima, ali je bilo para. Magistrale je bila moja majka Božja. Pevala sam sa svim velikanima, sa Ljubom, sa Šabanom, sa Šemsom, Vidom Pavlović. Svi smo uzimali pare, ko je bio sposoban, on je uzimao pare. Čerga je bila jedinstvena kafana koja je radila najbolje na svetu, nije bilo mesta. Ja sam bila mlada, lepa, u dugačkoj haljini dođem, ne mogu da prođem kroz salu od ljudi. Zarada je bila za tri kuće, pravila ih sa mojim radom, to je to, živim normalno, imam unučiće, porodice, radila sam i danju i noću. Bilo je svega, tuča, problema, tuku se muzičari, gosti, a mi smo branili gazdu i mi smo tukli. Dogodio se jedan incident, došli su žestoki momci sa devojkama, bila je opšta tuča, dečko izgubio oko, dobio flašu, bili smo i na suđenju, sve bilo je katastrofa. Bilo je tuča, ali nije bilo pištolja, već flašama, stolicama, istakla je ona, pootkrila da je sa kolegama u odličnim odnosima. Mi se nismo takmičili, to je bio restoran do restorana, svude je bilo puno. Neko je volao kvaku, neko Vesnu Zmijanac, neko Šikicu, a kad se završi sve, oni su dolazili kod mene i Čergu. Tu sam radila i tu sam postala ono što ja jesam. Pevala sam glumcima. Dobila sam zabranu da pevam Šikicu, od jednog inspektora to me je proslavilo. Snežana je otkrila da su njena deca također muzički nadarni i da je podržavaju. Moje deca su ponosno na mene, stari sin mi peva, mlađi svira violinu, muž svira harmoniku, mi smo takva porodica. Ja sam 47 godina u braku, nikad mi ništa nije zabranjivao, bila sam mlada, lepa, zgodna, ali oko toga se nismo obaktali. Kad god sam bila pozvana, išla sam svuda, pošteno da odradim svoje. Sa svim kolegama sam dobra, svi me vole i poštuju, ja poštujem njih. Ja sam uvek uz mlade, ispričala je Šikica.